Dobro veče. Može se reći dobro veče, s obzirom na to da se toliko smrklo iznad Srbije, pogotovo iznad ovog severnijeg dela. Dakle, stigao je taj oblačni sistem koji je izazvao nagli pad temperature za oko 15 do 20 stepeni, zavisi u kom predelu Srbije se nalazimo. Još uvek je toplo, ali samo u Zaječaru, gde je trenutno 20 stepeni, dok je ubedljivo najhladnije na severu naše zemlje, gde je u Somboru samo plus 1 stepen i pada umeren sneg. U Beogradu trenutno plus 5, u Novom Sadu samo 3 stepena. Uskoro će ova kiša koja pada u Beogradu preći u susnešicu i sneg, tako da sneg večeras očekujemo uskoro svim predelima naše zemlje. Iako je jutro ličilo na pravo prolećno, ovo veče će biti definitivno pravo zimsko. Dobro se obucite ukoliko izlazite iz kuće, a ukoliko se danas niste dobro obukli za ovo hladno posle podne, nek vam je sa srećom. Na kraju ovih vesti pogledajte vremensku prognozu koja je u skladu sa ovakvim promenama koje utiču i na hronične, a i na kardiovaskularne bolesnike.